već dobro poznat termin u ovom trenutku zajedno sa divnim gostima i ljudima koji stvaraju lepšu i bolju sliku prestonice, prelistavamo dnevnu štampu. Divno je uvek kada postoji mogućnost da se u ovim jutrima sretnemo i sa svojim kolegama. Tako da, evo Irina je ovoga jutra tu sa koleginicom, možemo slobodno da kažemo, sa velikim iskustvom, zbog toga kažem, možemo slobodno da kažemo, imamo još mnogo da učimo da bismo stigli do toga. Ljubinka Miličić. Da ću se uvrediti. Glavni odgovorni urednik redakcije Srpskog Sputnika. Hvala vam što ste ovo jutro odlučili da poklonite kako gledalcima Studijem B, tako i nama i da čujemo dosta toga važnog na temu svega onoga što su naslovi, ali koji mogu značajno drugačije da se iščitavaju. Ako govorimo o geopolitici, mislim da ćemo se na to prvenstvo fokusirati, logično. Ljubinka, bila aktuelna, mislim, ono s obzirom na dešavanja proteklih dana sa Sirijom. Vaš komentar, razne su spekulacije bile, pogotovo da je tu, da kažemo slobodno, Rusija odigrala sa Amerikom taj takav neki potez u smislu čisto da se pokaže da nije Putin taj koji je postavio Trump. Da li je to tačno? Mislim, ono, to su te neki... Naravno, može da se na različite načine to tumači i naravno da je teško znati, pogotovo ovako iz daleka, šta su, da li su razgovarali, o čemu su razgovarali i šta su se dogovarali. Međutim, ja se sećam, a vi se verovatno također sećate, bez obzira što imate manje iskustva nego ja, sećam se bombardovanja i onog našeg provođenja vremena na ulicama. Ja sam tada razgovarala sa Žarkom Trebješaninom i kažem, Bože Žarko, da li je ovo toliko hrabar narod? Pa je, tako je to, prkosi bombama. A on kaže, sećali se onih prvih tri dana kad niko živi na ulici nije izlazio. Ali narod je shvatio da nema, da ne gađaju direktno ljude, nego određene ciljeve i zato izlazi. Ja sa to... Ali opet jeste, složite se, ipak jedna vrsta hrabrosti. Naravno da jeste. Ovo je ludosti, jer kada nekako stavimo tu situaciju u neki drugi kontekst i neke druge zemlje, pa i vele sile, kada govorimo o stanovništvu, mislim da bi se to bilo duboko. Naravno, slažem se ja. A bilo je i oni koji su bili. Naravno, ima ljudi koji su bili, ja nisam nijednom sišla u sklonište, ali ne zahvaljujem svoje hrabrosti, nego moje dece koje su se bojala. To su bila deca i molim se samo mi obeća i da nećemo ići u sklonište, nećemo, tačka. A onda dalje. Ali nije to tema, hoću da kažem zašto Rusija nije reagovala i da su sad to tako. Rusija je, naravno kao i uvek, velike zemlje jedna drugo obaveštavaju o tim svojim planovima, prosto iz straha da se ne sudare, jer one, nije cilj bio da zarate Rusija i Amerika ili Amerika i Rusija, nego je cilj bio da se kazni, uslovno rečeno, Sirija. Znači, kad je Rusija znala u startu da neće biti gađana, da neće biti, dalje neće biti gađano stanovništvo Sirije, da će rakete bukvalno ići u prazno, 100 raketa ide u prazno, onda je bilo glupo da odgovara. Pa da li je moguće da je neko poželeo da zbog 100 raketa... Ali ipak su to rakete nervne, da, ali ipak je to nervni gas, mislim, ipak... Naravno, ali nervnog gasa nema. Rusija zna da nema nervnog gasa, znači nigde neće doći do ekološke katastrofe. Ništa se neće desiti, Amerikanci će da isprozne svoj bes i onda će biti mir. Logično je da na tako se nešto ne reaguje. Potpuno bi drugačije bilo reagovanje da su te rakete poletele na Damask, na, ne znam, na narod, na predsjedničku palatu, na nešto drugo. Onda niko ne bi mogao da priča o dogovoru, nego bi prosto moralo da se reaguje. Rusija ima i obavezu, ona ima ugovor sa Sirijom da je zaštiti u tim situacijama. Ovo je bilo prosto želja Amerike da pokaže svom stanovništvu kako, eto, Trump je odvažan, Trump je hraban, Trump, eto, udara i na Putina. Udario nije na Putina, udario je na praznu zgradu u kojoj nije bilo ničega. I stvarno bi bilo katastrofa da su zaratile Rusija i Amerika zbog troje ranjenih ljudi i jedne srušene prazne zgrade. Evo, u večernjim novostima, kad Putin šalje rakete S-300, Moskva pomože Bašaru el-Asadu. Još ranije je bio plan da se Asad naoruža raketama S-300, odnosno to je protivvazdušna odbrana, to su sistemi koji zapravo sprečavaju druge rakete da stignu do cilja. Nekim igrom slučaja, i najviše zato što je svet pokušavao da to spreči, i rakete nisu stigle u Siriju. Sad, kad Amerika pokazuje da će biti i dalje, oni čak govore, ako bude ovo, bit će opet, bit će sledeći put, Rusija prosto ima obavezu da im isporuči. Da, upravo kaže Lavrov pre nekoliko
nekoliko godina nas je Zapad odgovorio od prodaje Damaska. Jeste. E, pošto Zapad nije poštovao to što se dogovorio, nego je rešio da na neki način, u trenutku kada je došlo, kada je situacija takva da se mir vidi, tako reći, na korak, oni se uključuju na jedan način potpuno neprimeren, zastrašujuće delo je svejedno što je rezultat takav kakav je kad kažete 100 raketa, 103 rakete lansirali na Siriju. Stvarno strašno. Dakle, Sirija mora imati mogućnost da se brani. Da, i interesantno, evo, čitamo u večernjim novostima na 8. strani, kaže, tenzije na relaciji Sjedinjenih Država Rusije juče bar malo popustile, ništa od sankcija, ambasador Gaheli istrčala pred rudu svojom izjavom u nedelju. Ja bih rekla da je ovo sve što se dogodilo završilo se ipak pobedom razuma. Mi u medijima smo na neki način možda malo i podgrevali, kad kažem mi, trudila sam se da Sputnik ne bude jedan od tih koji podgrevaju, ali jeste u medijima to bilo mnogo strašnije nego što je bilo u životu. I u poslednjem trenutku, verovatno, shvatili su, i jedna i druga strana su shvatile da svako dalje zaoštravanje može da dovede zaista do katastrofe. A to kao krajnji rezultat rezultat ne treba ni jednima ni drugima. Amerika pričala šta god da priča, ona zna da kazniti Rusiju ne može. Sve što oni rade ostavlja tragove, možda negde i ranjava, ali konačan rezultat nije taj koji bi oni hteli. Oni neće uništiti Rusiju zato što je neće prodati ovo ili ono. Ili što neće kupiti od Rusije ovo ili ono. Da, ali čini mi se, malo je to strašno, s obzirom da te velike sile, eto, vi kažete, bez, uzmemo 100 raketa, ispalimo na jedan nedužan narod, na jednu zemlju koja je sama po sebi već uništena, s obzirom na... Absolutno, 7 godina rata, to je strašno. To je strašno. Također što mi je bilo interesantno, i to je vidim na naslovnim stranama i politike i večernjih novosti, Francuzi koče Balkan. Makron protiv Balkana u Evropskoj uniji, Makron Srbiji zatvara vrata Evropske unije. Šta se to dešava? A Makron i Bajdovi treba da dođe kod nas. Makron će nam biti uskoro gost, pa će nam verovatno objasniti. Ali to mi već dugo znamo. Evropska unija uopšte nije u situaciji da se ponaša onako kako se ponaša. Evropska unija ima unutrašnje probleme koje mora da reši. Makron je prosto otvoreno progovorio o njihovim problemima. Evropska unija nema zajedničku spoljnu politiku, Evropska unija ne može da se dogovori hoće li da primi ove ili one, i Makron samo o tome priča. Da li je on skupio hrabrost ili dobio zadatak da kaže ono što treba da se kaže. Interesantno je prijem novih članica tek posle reformisanja unije. Naravno, zato što unija kao sistem ne funkcioniše. Kad smo mi mnogo puta govorili, ali gde mi to idemo? E pa to, a što sad se postavlja pitanje, gde ćemo mi sad? Gde mi to zapravo idemo? Jer mi imamo ideju o Evropskoj uniji kao boljoj budućnosti. Evropska unija, nažalost, to odavno nije. To je bila dobra ideja koja je... I delovala tako na samom početku. Tako je, pogotovo nama, posle bombardovanja, posle tragedije koje smo preživali. Pa naravno smo svi želeli bolji život, nije tu ništa sporno. Međutim, mi vidimo da Evropa za mnoge nije bolji život. Ona nije bolji život, čak ni za Hrvatsku, za ove naše komšije koje su... Žale, mislim, prosto da... Žale se. Često se kaže, ako ne uđete u Evropsku uniju, vaša deca će živeti u inostranstvu. Pa pogledajte zemlje koje su ušle u uniju. Iz Hrvatske su svi mladi otišli, samo zato što sad lakše odlaze. Oni sad lakše odlaze. Znači, ni to ne rešavamo. Znači, od nas bi također i od nas odlaze iz drugih razloga. Tako da, to nije rešenje. Za sada to nije rešenje. Kada Evropska unija bude nešto što drugo, što zaista garantuje bolje sutra. Ako bude to, u svakom slučaju u momentu kada ona bude imala neku jasnu fizionomiju, onda ćemo odlučivati da li nam to odgovara ili ne. Ali interesantno je, kaže, ima li Evropa novog kormilara? Pa nešto se taj Makron se nešto pojavljuje, on je očigledno i on projekat koji treba nešto da promeni. Projekat, namjerno kažem, nije se on zaista pojavio ni od kuda. Nije tu slučajno. Nije tu slučajno. Ja ne znam koliko će Angela Merkel sa onolikim iskustvom pustiti njega da bude novi kormilar. Jer, znate, sve dok vi komandujete nekome dokle on hoće da sluša. Angela Merkel do sada sluša Ameriku, ali pitanje je onog momenta kad je gurno, ako je gurno naravno, u kraj, da li će ona nastaviti da sluša, a Nemačka je u ovom trenutku ipak jača zemlja, ekonomski i u svakom pogledu, ne govorimo o vojnom, o tome nećemo da pričamo. Ono što ja želim da vas pitam, ostajemo još u sferi geopolitike i tog delovanja, Amerika gura Kosovo u Ujedinjene nacije, nepremostiva prepreka američkom planu je čvrst stav Rusije u Savetu bezbednosti na ovu temu.
A eto, za sve one neverne tome koji se stalno ocenjuju i procenjuju da li nama treba dobar odnos sa Rusijom, eto to je jednog od razloga ukoliko mi zaista ne odlučimo da kažemo... Večna tema. Da, večna tema. Nažalost, ostaje večna, nikako da rešimo problem. Rezolucija 1244 je poslednja stepenica koja treba da bude pređena da bi Kosovo, takozvano Kosovo, ušlo u Ujedinjene nacije. U Ujedinjenim nacijama imamo Rusiju, ali imamo i Kinu. Dakle, kad dve države stave veto, to se ne može dogoditi. I to je veliki problem, zato se na nas vrši toliki pritisak. Kad bismo mi rekli neka uđe, onda bismo naravno izbili argumente iz ruku i Rusiji i Kini. Njima to ne odgovara, ali mislim da je mnogo važnije nama. I ukoliko mi rešimo da pustimo Kosovo tamo gde ono želi da ode, onda će oni verovatno rekli pa dobro, srećan put. Da, interesantno, evo sad čitam u Informeru tekst, pošto znamo da je Haradina imao intervju na Happy-u sa isto kolegom Milomirom Marićem i kaže da Kosovo nema spoljnu politiku, nego da taj posao umesto njih obavlja Vašington, a da oni samo slušaju. Upravo to i što ste rekli, mislim, dokle god se Amerika sluša... To je ono što smo znali. Da, to je ono što smo znali, a on je sve vreme hteo da pokaže kako on pošteno odgovara na pitanja. Pa tako, bilo je tu nekoliko pitanja, onako tri pitanja u kojima je on se savršeno snašao. Pokazalo upravo da je marioneta. Ja sam iz poštene porodice, ja pijem rakiju, što muslimani ne rade, ja posećujem manastire, pa čak čuvam te ljude koji žive u manastirima, sveštenike, neću da kažem koje manastire. Da oni ne bi imali neprijatnosti. Sve u svemu divan čovek, prosto da ga čovek privije da radi. Prosto da ne poverujete da je to taj čovek. Ali ovo što mi smatramo negativnim, da njemu komanduje Amerika, on se u stvari pohvali, on je nama rekao šta vi hoćete, mi imamo Ameriku za leđima. Prema tome, mi ćemo pobediti. Sad je pitanje, zaista je pitanje da li Amerika to može da progura. Ima čak i ideja u kojoj traže od nas da ubedimo Rusiju da ne stavi veto. Tako da, to je malo smešno, ali dok mi budemo, ja znam da je mnogo teško odlučivati u ovom trenutku u ovoj zemlji i da je mnogo teško trpeti te pritiske i znam da ponekad posledice za one koji ne slušaju budu loše, ali dokle god se budemo od toga držali, mi smo na neki način odbranili to što nam je ostalo od Kosova. I ono što je najvažnije je ta diplomatija i razgovor. Jeste. Na sve te provokacije prosto treba da se izići koliko je to teško. I na pravi miren način odgovora. Jeste, jer najlakše je odgovoriti onako kako negde vrlo često emotivno. Kako neki od nas kažu vrlo često, ja bih mu ovo... Ja to uvek kažem, ne bila mu ja u koži, neko odlučuje taj... Ali interesantno je da je Haradine za nepunih mesec dana dao intervju i prvoj i eto o Happy-u. Hrvim bi zanimljivo šta nas je to odjednom zainteresovalo, ali stvarno ne znam, verovatno se pokazalo da on hoće. Ili je to igra da se pokaže kako su oni spremni na pregovore, na razgovore, da su oni otvori, dijalog na dijalog i na taj način. On to pokazuje zapadu, ali šta mi tu radimo? Mi pružamo šansu da on to uredi. Ali dobro, postoje dva mišljenja, jedno je da nikad ne treba razgovarati sa zločincima, a drugi treba razgovarati i sa Hitlerom, ali ga treba pravilno pitati. Ja ovde ne mogu da kažem da nije bilo pravilnih pitanja, zaista Marić postavio sva ona pitanja koje su svakodnevno u medijima. Ali meni je nešto ostao gorak ukus, ja recimo, ja ga ne bih ništa pitala. Da, da. I dobra je bila ona rečenica kad je reč o narkoticima. Da. To je Marićeva. Ima kod nas droge, možda čak i manje nego u drugim delovima. Ne, ali dobro. Dobra je Marićeva droga pravi zavisnost, a jedino kod na Kosovu pravi nezavisnost. To mu je onako, ja mislim, ključna rečenica. Ivon, ili imaš? Da, evo, ja želim sada da vas pitam, prosto kada govorimo o delovanju samog Sputnika, onome što se tamo dešava vašim kolegama, koja je to dinamika, mene sada zanima prosto u samoj redakciji? Pa mislim da je mediji sajt daleko dinamičniji i po meni se čak čini za one koji tamo rade prilično surov. Vi reagujete onog momenta kad se nešto desilo. A to je u jednom danu ko zna koliko puta. I zaista su ti ljudi preopterećeni. Ja sam od onih šefova koji umesto da kažu radi još, ja već vidi, odmori se. Jer zaista ljudi jako, jako mnogo rade, a pogotovo su efikasni u svim krizama. To je neverovatno. I često svi prenose mediji. Ja mogu s ponosom da kažem onog momenta kad se nešto desi, zovu ljudi telefonom, trebali da dođe.
i to svi su spremni da dođu i svi su spremni da pomognu i u svim ovim posljednjih 2-3 godine kad god je bilo nešto krizno, Sputnik je bio ili prvi ili među prvima koji su javili, koji su donosili nove vesti i zaista se na Sputnik može oslaniti. Da, pa pokazalo se da je ipak portal ima većeg efekta nego radio, nažalost, mislim, ono, i to je ono što smo i prije emisije pričali, bilo bi lepo kad bi televiziju. Da, verovatno bi bilo lepo, ali portal je najbrži, čak je brži od televizije. Mi smo imali, recimo, televizija je veliki sistem i dok se probudi, ja znam, recimo, kako su reagovale televizije, naše televizije na ovo bombardovanje. Oni su znali isto u momentu kad se to desilo, kao što su svi mediji saznali, ali televizija je mogla da krene tek za sat, za dva, a mi smo istog trenutka saznali i 5 minuta je trebalo da se to ukuca. A televizija je sistem koji se pokreće malo teže. Da, i da se organizuje. Jeste. Ili imamo još vremena, Ivon? Gotovo vreme isteklo, nažalost, i proletelo, i proletelo. Da, hvala vam što ste ovoga jutra bili tu sa nama i što ste nam raščivijali određene stvari, prosto uvijek nam je važno. Učili smo to kako se čita između redova kada čitamo određenu vest i evo, taj princip se prosto primenjuje i kada je geopolitika u pitanju. Uvijek nam je drago da nam profesionalci dolaze u studio. Hvala ti na ovako divne gošće, Irina, ovoga jutra. Želimo vam prijatan ostatak dana. U ovom trenutku mi sada nastavljamo dalje. Mislim da završavamo naravno špicom, a onda ulazimo u sve one dalje razgovore koje nas očekuju tokom ovoga jutra. Sve do podneva.